kako će nam biti ovo leto, stvarno ne znam, ali ja stvarno nameravam da odem negde na odmor i da se odmorim. I ja veoma često kad idem na odmor gledam da to idem iz Srbije. Nekako mi je glupo da odavde kupujem neke aranžmane za Evropu, to je malo skuplje i ne znam, nije, mislim, nikad se ne znam kako ću da se uklopi. Onda kad god odem u Srbiju, mi onako pogledamo tu neke naše agencije i vidimo da li ima nešto interesantno što nam se sviđa i veoma često sam dobio fantastične ove dilove i sve to jako lepo. Jedino što se meni nije svidjelo što su ti čarter letovi za ta grčka ostrva bili uglavnom posle ponoći, 2, 3, 4 ujutru, mislim, to je malo nezgodno, ali ni to nije tako loše. To je da se ode tamo, vraćaš se u normalno vreme, tako da taj avion koji odvede putnike tamo se vraća u isto vreme. E sada, ja sam zvao tu neku agenciju Fibula. Dobar dan, izvolite, Fibula je. Dobio sam preporuku od jednog prijatelja, kaže da su ljudi fantastični i da zaista izlaze u susret i ono što je vrlo interesantno, izlaze ili u susret nama, ljudima iz Amerike. Ja sam pozvao tu agenciju, evo, čućete odgovore koje sam dobio. Interesuo sam se prvo kakvi su aranžmani u ponudi. Molim vas, da li ste već vidjeli nešto na našem sajtu, da li ste vidjeli neku našu ponudu, da li treba da vam pomognem ja? Slobodno mi recite šta je to što ste vi planirali, znači kada biste išli, koliko osoba, kakav kvalitet hotela, šta je to što je neki vaš planirani budžet, jer ja na osnovu svih tih vaših parametara onda naravno želim da dam najbolju moguću ponudu. Aha, dobro. Dvoje odraslih i dvoje dece, kog uzrasta ste rekli? I naravno, izvinjavam se, moram da vas prekinem, da vam se zahvalim zaista. Veliko nam je zadovoljstvo zaista da možemo da imamo, da kažem, naše ljude koji žive negde tako daleko, a koji žele da putuju preko naše agencije. Kako ste rekli, aha, to su dva para. Dobro, išli biste gde? U Tursku? Aha, Antalijska ili Egejska obala? Niste bili. E ovako, ja mogu da vam preporučim, znači, za jednu i za drugu obalu hotele, ali ću vas zamoliti prvo da mi kažete šta je to što zaista želite u smislu, da kažem, kvaliteta hotela, odnosno kategorizacije hotela. I naravno, jako mi je bitan taj budžet, šta je to što preko čega vi ne biste išli. Znate, nama je ponuda jako, jako široka, tako da mi pomažete sa tim parametrima da vam dam adekvatnu ponudu. A kažem opet na naše veliko zadovoljstvo, s obzirom da se javljate iz, da kažem, daleke Amerike, da kažem, spremni smo da vam odobrimo još neki dodatni popust na sve ove cene i na sve ove popuste, znači, koje već imamo. Inače, ono što je mene isto tako interesovalo je da li ja, ako dolazim iz Amerike, moram da putujem do Beograda, pa kasnije da čekam kad kreće taj neki aranžman, ili mogu direktno možda da odavde preko Istanbula odem do te tražene destinacije, pa kasnije verovatno da iskoristim tu kartu do Srbije, da se vratim do Beograda, pa onda iz Beograda nazad i sve te kombinacije. Čućete odgovore, u principu svi odgovori su pozitivni i sve varijante postoje. E pa, Dragane, samo mi još recite da li biste voleli da putujete u Tursku našim čarterima iz Beograda ili možda želite direktno da dođete u Antaliju, recimo. Ako se ne varam, mislim da imate vezu preko Istanbula za Antaliju. Znači, od Istanbula do Antalije vam let, nekih je 750 km, tako da vam let traje otprilike sat i po vremena. Naravno, kad sletite tamo, čekaju vas naši predstavnici, voze vas do hotela, znači imate transfer. I da se vratimo sada na našu ponudu, da, eto, bar da vam dam ideju šta možete da pogledate. Što se tiče Antalije, znači ja to mogu da vam preporučim, recimo hotele na Lari. Antalija ima dve plaže, dve peščane plaže, jedna od njih je Lara koja je poznatija. I na Lari se nalaze, da kažem, ti najkvalitetniji hoteli. Ukoliko ostanete u Antaliji, imate mogućnost, naravno, i da odredite neke fakultativne izlete. Pritom, sama Antalija je jako lep grad. Tako da, ako želite pasivan odmor, imat ćete pasivan odmor. Ako želite aktivan odmor, znači, možemo tu uvek da uključimo te fakultativne izlete koje organizuju predstavnici, naši predstavnici na licu mesta.
E, Dragane, ono, ako nisam rekla do sada, znači ono što hoću da naglasim je da je usluga u 99% turskih hotela all inclusive. Da li je obično all inclusive, da li je neka proširena varijanta tipa nekakvog ultra all inclusiva. Mnogi lanci hotela imaju prosto, da kažem, naziv za svoj all inclusive. Ali treba da znate da što se tiče znači hrane, apsolutno ćete biti zadovoljni s obzirom da se na švedskom stolu nađe zaista i za najzahtevnije goste, znači nađe se za svakoga nešto što što voli. Tako da je turska hrana nama realno, da kažem, negde poznata. Pored te hrane, pored te nacionalne njihove kuhinje, naravno, to su hoteli sa 5 zvezdica gde dolaze putnici iz celog sveta, imate širok izbor internacionalnih jela, znači imate veliki izbor u a la carte restoranima, ukoliko uopšte ima potrebe uzimati, da kažem, rezervisati a la carte restorane pored tolikog, da kažem, toliko bogatih švedskih stolova u svim hotelima. Da li su to više aranžmani za porodično letovanje ili su aranžmani za neko, eto, malo mlađe ljudi, jer uglavnom oni zastupaju Tursku i nude te turske destinacije. Znači, ono što, na što treba još da računate, to je na celodnevnu animaciju. Znači, oni su jako okrenuti, da kažem, turizmu i gostima. Otprilike vam je negde popunjen ceo dan u smislu tih animacija, pa imate, da kažem, i uveče muzičke programe na tim njihovim otvorenim terasama. Znači, što se tiče fakultativnih izleta, oni su, da kažem, svakako u ponudi i to je stvar dogovora sa našim predstavnicima. Imate mogućnost da radite i, da kažem, odlazak u unutrašnjost, nešto dalje od obale, što može da bude vrlo interesantno. Inače, koncept u ovim hotelima o kojima pričamo sada je uglavnom, da kažem, da budete u kompleksu. To je ogroman rezort na ogromnoj površini, tu je jako puno sadržaja i vama je, da kažem, to vreme apsolutno ispunjeno. Ako želite, kao što rekoh na početku priče, pasivan odmor, znači, da kažem, Turska i njihovi rezorti su pravi izbor za to, ali ukoliko ipak želite da se malo aktivirate, kažem, zahvaljujući, da kažem, mogućnosti da odredite te fakultativne izlete, možete malo i da obogatite svoj sadržaj, pa da ne bude ono samo, eto, bili ste na moru i sunčali ste se i bili na all inkluzivu, ipak možete iz Turske da ponesete jako lepe uspomene, s obzirom da zaista ima šta da se vidi. Ja ranije nekako nisam baš imao neku želju da idem u Tursku. Najdalje sam otišao do Grčke, veoma često sam išao u Crnu Goru i u Dalmaciju, Hrvatsku ranije, ali to se sad malo promenilo. Tako da je nekako Turska postala sada neka destinacija za Srbe i za uopšte ljude sa Balkana. Pa evo da čujete šta ta agencija Fibula nudi i kakvi su njihovi uslovi. E, ovako, znači 19. juli smo rekli 10 noćenja. Evo, otprilike, na osnovu ovoga svega što ste mi vi rekli, bih ja sada vama dala da pogledate za početak jedan hotel koji se nalazi u Kemeru. To je hotel Akantedon, znači naravno 5 zvezde u pitanju i naravno, moram da kažem, naravno, usluga je ultra all inclusive. Hotel se nalazi u regiji Beldibi, koja pripada Kemeru. Praktično je Kemer jedina destinacija na Antalijskoj regiji koja ide prema Egejskoj obali. Kao što rekao smo, znači, hotel Akantedon, koji se nalazi relativno blizu aerodroma u Antaliji, neki 40 km, tako da će vam transfer trajati jako kratko i 15 km udaljen od samog mesta, od samog grada Kemera, koji je prelep. Kažem, zašto ova regija? Malo je specifična, rekla bih da ima nekakvu mikroklimu u odnosu na ova malo prepomenuta mesta. Zašto? Znači, u zaleđini imate planine koje su obrasle, da kažem, sa tim, da kažem, u tom zelenilu, sa tim četinarima i prosto negde se to, čini mi se, i osjeća u vazduhu, da kažem, miris tih četinara. Voda je kristalno čista, plaže nisu peščane, znači nije sitan pesak, tako da iz tog razloga vam je i voda kristalno čista.
što se tiče klime, mislim, sredozemna klima, naravno, pričamo o celoj sredozemnoj regiji, tako da će vam biti jako topla leta, naravno, jako visoke temperature i, da kažem, ta neka vlažnost klime koja je u Kemeru ipak manja nego u ovom ostalom delu Antalijske regije. Zašto ovaj hotel? Kažem, ovaj hotel je jedan od boljih hotela sa 5 zvezdica u našoj ponudi, ali imamo mogućnost, zahvaljujući našoj odličnoj prodaji ovog hotela, da prosto dobijemo i, da kažem, nekakve dobre uslove za prodaju. Iz tog razloga vam i nudim ovaj hotel jer smatram da je zaista cena ovog hotela, neću da kažem srazmerna kvalitetu, cena je ispod onoga što vi dobijate u ovom hotelu. Što se tiče cene, evo da pređemo i na ono što je, da kažem, nešto još konkretnije. Recimo, ako pričamo o standardnoj sobi koja gleda na kopno, rekao smo usluga Ultra All Inclusive, 19. na 29. juli, cena bi bila 2644 evra, znači paket aranžma za dve osobe. Ova cena vam uključuje avioprevoz, odnosno čarter iz Beograda, pripadajuće aerodromske takse, transfere na destinaciji i 10 ultra all-inclusive usluga. Naravno, opet se vraćamo na početak priče, s obzirom da zaista, kažem, evo opet još jednom ponavljam, veliko nam je zadovoljstvo što ste se javili, da kažem, iz tako daleke zemlje. Ponudit ćemo vam dodatno, odnosno odobrit ćemo vam dodatno popust u iznosu od 150 evra po rezervaciji. Tako da, što se tiče toga, evo, mislim da ste dobili nešto što je, ja bih bar izdvojila u odnosu na sve ove ostale hotele, nešto što je zaista best buy, a pošto živite u Americi, neću da vam prevodim šta znači to. Tako da, u svakom slučaju, Dragane, ja ću vama da pošaljem, znači, na vaš mail, poslaću vam apsolutno, znači, sve ovo o čemu smo pričali, moći ćete da vidite slike, cene, znači, naravno, otvorena sam za sva dodatna pitanja i radujem se unapred našoj, nadam se, budućoj saradnji. Tako da ja zaista preporučujem, ukoliko nameravate ovog leta da odete malo do Turske ili tako nekih drugih destinacija, pozovite i tu agenciju Fibula, mislim da su dobri ljudi i da su fair cene i da se uvek može naći neki dobar deal, ono kao last minute ili tako dalje. Veoma često se dobiju tu i neki popusti, tako da, evo, to je moja neka preporuka.